Pozdrav svima, slušate novo izdanje podcasta Jako i do samog kraja, u kome učestvuju autori sa portala Košarka 24. Ovo je 7. izdanje podcasta, a kao i do sada o aktuelnim košarkaškim temama razgovaraju Slobodan Gligorić, Marko Knežević-Hans, Miroslav Jevremović i moje ime je Bogdan Đorđević. Za razliku od naših prethodnih nekih razgovora, ovaj ćemo započeti NBA ligom. Možemo reći da Srbija u ovom momentu ima dvojicu košarkaša koji pružaju maestralne partije. Tu prvenstveno mislim na Nikolu Jokića kao jednog od glavnog kandidata za MVP priznanje ove sezone, a zatim i na Bogdana Bogdanovića koji je namestio ruku, podigao samopouzdanje i uspeo da ostvari neki kontinuitet sjajnih partija. Mi smo u prošlom podcastu već komentarisali Bogdanovu igru, u međuvremenu se pominjao njegov odlazak iz Atlante, ali eto, on je ostao i konačno dostigao onaj neki nivo na koji smo navikli dok smo ga gledali u Evropi. Hans, ti si taj koji je rekao da se nadaš da će Bogdan proraditi u play-offu, ali eto, on nas je na neki način iznenadio i počeo da igra kako ume neposredno posle one priče o potencijalnom trejdu. Misliš li da je to bio neki prelomni trenutak? Pa, nisam sad konkretno siguran za to, vrlo moguće da ima uticaja, ali ja više mislim da je najrealnije da je promene trenera u pitanju i da je ekipa pronašla način da ga koristi. Dobro, bio je tu neki splet okolnosti da Young ima problema neki s povredama, samim tim Bogdan ima više prostora i, kako da kažemo, više slobode. Mada i onih par utakmica što se Young vratio na kratko, uzimao je Bogdan dobro broj šuteva imao. Ne možemo da kažemo da ga Young ugušio ili tako nešto, ali sinoć je uzeo oko 20 šuteva, ja mislim da je imao sinoć, tako da baš ogromna sloboda, tako da mu to ja mislim da je to do trenera pre svega i naravno njegovo samopouzdanje, sad on je izašao iz povrede sjajno. Ja sam rekao u play-offu jer sam mislio da neće tako izaći iz povrede, jer će mu trebati vremena, a on je instant krenuo da igra odlično, prema tome. Ali mislim da je stvarno Nate McMillan zaslužan za to i skor ekipe od kada je on preuzeo sjaja, nešto 27 mislim da je skor kada je on preuzeo ekipu. I oni, ako izuzmemo na primjer Brooklyn, ako u Brooklynu svi budu igrali, koja je izuzetno kvalitetna ekipa, ja mislim da Atlanta u play-offu u ovakvoj formi može da igra sa svima. Da, Atlanta je trenutno 5. Nixi su na 4. mestu. Slobo, kako ti vidiš nastavak sezone kada je Bogdan konkretno u pitanju? Pa nadovezao bih se na Hansa, ključna je ta reč samopouzdanje. Mi smo i u prethodnom podcastu govorili da je pitanje kako će nakon povrede da reaguje, da li će odmah moći da se vrati na neki pravi kolosek, ali vidimo sada ove posljednje partije, on podsjećao mnogome, kao što si ti rekao i na početku, na neke partije iz dresa Fenerbahča, iz dresa Partizana, mnogo samopouzdanja, mnogo šuteva i što je za njega najbitnije, za sada pogađa u kontinuitetu. Neće on odustajati, naravno, ako bude tu nekih promašaja, ali nema dileme da je jako zanimljivo uopšte i taj njegov motiv, ipak svi znamo da je u NBA-u, regularni deo jedna priča, play-off nešto sasvim drugo, da će imati veliki motiv da se dokaže u play-off. Opet, znači, kada se spoji samopouzdanje i motivacija, sjetimo se ih priča sa prethodnog velikog takmičenja naših reprezentativaca, da je ostajao, ne znam, i u dvoranama i sat vremena, da su ga svi čekali u autobusu, da je jednostavno želeo da ispuni tu neku normu u toku jednog dana i mislim da će, da kažemo, tako nešto izgledati možda i u play-offu, da će biti izuzetno motivisan, da se to pokaže i protiv Brooklyna gde igraju možda i najveće zvezde trenutno ove lige. Ne možda najveće zvezde, ali jednostavno ti superstarovi protiv kojih će želeti da pokaže da može da ponovi ovakve partije. Pokazuje eto i protiv Milwaukee, ali nema dileme. Hans je pomenuo Brooklyn da će imati veliki motiv da igra eto i protiv Irvinga i Duranta. Ako stignu jedni do drugih. I Harden. I Majka Jamesa ako mu produže ugovor. Da. Pa da, Bogdan je protekle noći dao 32 poena i to baš Milwaukee. I tu očigledno da kod njega
igra ulogu veliku, ta motivacija, kad se setimo onih priča s početka sezone i propalog trejda i tako dalje. S druge strane, Nikola Jokić nas je navikao na ove sjajne partije, ali sada je došlo do toga da se govori da je on glavni kandidat za MVP-a. Miroslave, ti si pratio američke medije u posljednje vreme i kako ti se čini sve to oko tog MVP priznanja? Prvo, misliš li da Jokić zaslužuje to priznanje, a drugo, misliš li da će ga dobiti? Pa mislim da ga zaslužuje, ne toliko koliko ga domaći mediji hajpuju, promovišu i ističu, a sigurno više od onoga kako ga američki mediji ne podaštavaju. Tako da istina je neđe na pola u Engleskoj, šalim se. Tako da mislim da ga hoće osvojiti zato što ono kako se glasa za MVP-a, mislim da to neće ta neka, da kažemo, politička strana, uslovno rečeno politička strana te priče favorizovanja Embida i nekih drugih igrača biti tako delovati da Jokić ne bude MVP, osim ako se nešto ne desi sad baš spektakularno ili ono što se kaže ne daj Bože, što se tiče Jokića se povredi ili ovih nekih drugih igrača da nešto još više eksplodiraju, da ne znam, da Embiid počne da radi nešto što Curry radi ili tako nešto. Ili da Curry počne da radi ono što Curry radi. Da ode korak dalje, što deluje nemoguće, ali ovo što sada radi je svakako deluje nemoguće, tako da pomeranje tih nemogućih granica. Što se tiče tih američkih medija, mene je malo iznenadila ta situacija, baš i to reagovanje na procenu da će Jokić biti MVP. ESPN je tu nekako Hans i ja smo pričali o tome, ESPN je tu baš nekako ispod, providno je to nekako bilo i baš su upali u vatru tog branjenja, odnosno napadanja Jokića, branjenja i uzdizanja, kažemo, Embida i njegovih partija, i nekako baš mi je neprijatno je bilo kad slušaš, ne znam, Rachel Nichols, koja toliko žustro priča kako ne igra se odbrana, znaš, oni sad ne imenuju direktno Jokića, ali je jasno na šta se tu cilja. Sad prosto to je velika, da kažemo, ta medijska industrija i oni moraju da vode računa, imaju oni verovatno neke svoje, da kažemo, računice i procene šta im u ovom trenutku valja. Mi ne znamo, kako sam ja razumeo tu situaciju, zašto to rade, mi moramo shvatiti da kako mi vidimo tu NBA ligu nije isto kako je Amerika sama vidi. Oni moraju da se bore za svoju poziciju unutar svog tržišta američkog. Sad verovatno su procenili da im jedan Evropljanin u ovom trenutku ne odgovara za takvu nagradu, za popularnost i takve neke stvari. Sad vidjet ćemo posljednji, ja mislim, Evropljanin koji je bio MVP je bio Novicki, je li tako? 2000, kad je to bilo, možda 6. 7. Tako da to je bila neka druga era kada je išla ta ekspanzija ka spolja. Što se tiče NBA lige, oni su sada, da kažemo, to tržište raširili dovoljno u nekom smislu Evrope i nekih ostalih, da kažemo, tržišta. Sad oni moraju da se bore. Čekaj, pa Janis je bio MVP, Janis je iz Evrope, tako. Pa dobro, mislim na Belca. Sad to mi je bilo možda jedno tumačenje, Hans, verovatno može da se doda više nekih slojeva cele te priče, tako da možda je to neka, kako bih objasnio toliku, jer baš je bilo nekako neprijatno, jer se videlo, očigledno je bilo i čak su pričali smo o onim nekim medijima, da kažemo ovako, privatnicima, nekim isto kanalima, YouTube, ljudima koji prate NBA ligu, koji su takođe Amerikanci, dakle, bili iznenađeni time šta se radi na tim mainstream medijima.
Kaži Hans, hteo si nešto. Ja mislim, ovo sad za Evropu, Belci, to vrlo moguće da ima neku podlogu, a pazi to što si rekao, možda njima i smeto što je Janis bio pa put za MVP kao Evropljanin, ali ja mislim da je najveći problem Jokića kao brenda, zato što je totalno nezanimljiv lik i zato što nema nikakav odnos sa medijima van onoga što mora da ispuni. A Embiid, Jokić nema društvene mreže, to je nezamislivo u NBA ligi. Mislim, možda ima, ali ne koristi ih za da se svaki dan lupam. Luka Dončić se kao prepisao s LeBronom Jamesom, našom jedan drugom viču kao ti si kralj, ti si car, brate, ti si najjači, ne ti si car. A Jokića nema u toj priči, a Embiid, Jokić na primjer uzme napravite na majmuna i brate, njega se u odbranu. Embiid te napravi, ugurate u koš i da jači, brate, tamo fleksuje se, steži mišiće, mrštiti se, znaš. I Embiid je mnogo veći produkt NBA lige i mnogo je marketički zanimljiviji lik nego Jokić. Jokić ima svoje patike, ima neki logo. Ljudi to ne znaju. Da. Zato što kao čovjek ne reklamira svoje patike, razumeš? A Embiid je kao potpisao za Under Armour, vozio se s Karijem u nekim kolima, Kari ga sliko, Kari šerovo, sve tada Embiid ima Kari patike, razumeš? To je sa Under Armour. Znači, Jokić je totalno sve suprotno od onoga što NBA liga hoće van terena. A NBA liga pravi pare i sve je van terena, košarka je na 10. mesto tamo. I ja mislim da je to otprilike najveći problem, a što se tiče medija i naših, ja se slažem s Milotom da se kod nas preteruje, zato što Jokić, kao kad gledaš, on igra sjajne partije za nekog Srbina, to nismo navikli. Ali bilo je brutalnijih sezona od njegovih u NBA-u, ne igra on sad neku vanzemaljsku sezonu, mislim, generalno. A šta je fora? Ali u ovoj sezoni je definitivno najbolji i mora biti MVP po meni. Mislim, kao, ako mu je Embiid jedini konkurent, to je smešno. A očigledno da je. A da ne ulazimo u to... Reci. Da li oni imaju problem sa Jokićevim stilom igre? Ne znam, što sam isto čuo kako, eto... Pa vrlo moguće. Ti nemaš highlights od njega. Mislim, ali meni je smešno je kao Embiid koji šutira 20 baca, Hardenova priča. Ok, igra on tako leđima, foliraju njega, ali brate, igra drugi ljudi leđima pa nemaju 20 bacanja po meču, mislim. Pritom kad su igrali sad Portland i Denver, one produžetke, brate, Nurkić je tuko Jokića, jeba mu je majku, razumeš, ništa se ne svira, kao produžetak. Znači, mislim, smešno je, bukvalno je postalo smešno. A ja inače volim da gledam te američke medije, pogotovo ESPN, zašto je tamo većina ljudi ima ulogu. Znači, ima Steven A. Smith koji je najpoznatiji i Max Kellerman. Znači, Max Kellerman je tu da bude protiv Stevena Smitha. Ako Steven Smith priča prvi, i koju stranu on zauzme, mora kaže nešto drugo. I sad Max Kellerman brani Jokića. A brani ga tako što stavlja u priču Lillarda, koji igra jednu, te vrhunski igrač, ne može on igra lošu sezonu, ali kao ne igra mi blizu nekog svog maksimuma i pritom Portland ne igra dobro. Znaš, i sad u fazonu, i ti vidiš u njegovoj fakciji da je njemu baš teško palo što je on dobio tu ulogu da mora da brani Jokića. Znači ono je užasno je bilo. Ali ja sam ubeđen da Jokić mora biti MVP. Izvini, pomenuo si Karija. Ja jedini scenarij koji vidim je ako Kari dovuče Golden State do 6. mesta da izbjegnu ovaj play-in, što je nemoguće, ali valjda je matematički dalje moguće. Ako se to desi, mislim da će oni lagano da tuknu Kariju. Ali mislim da... Premalo je, mislim, utakmica do kraja da bi... Pa to ti kažem, realno je naučna fantastika, ali mislim da se još uvijek nadaju da će oni uspjeti, ali mislim da nema šanse. Ja tu se slažem da će baš teško Kari da napravi nešto toliko veliko da će da pretekne Jokića. Za naše slušalce, samo bih rekao da je Miroslav započeo ovaj podcast sa kačketom Niksa na glavi, pa ga u nekom trenutku skinuo. Zato što ne mogu da ga stavim, da prostiš slušalicama na lobanji. Dobro, stavi ga i počni. Niksi 9 pobjeda za redom, 4. na istoku. Kako se osjećaš? Vatra emoji. Pa osjećam se onako pun nade, i osjećam se bolje je dosta dobra reč. Zato što... Nego prethodnih 30 godina života. Nije toliko bitno šta će se uraditi ove sezone, mada šta god da se uradi sa Brooklynom,
ako se dođe do te serije sa Brooklynom, to će isto biti vatra. Mislim da Knicksi se pomeraju sa te mrtve tačke jedne franšize u koju ekipa iz najvećeg tržišta ne može da privuče nekog kvalitetnog slobodnog agenta i oni su Tom Thibodeau prevazišao moja očekivanja višestruko. Ja nisam baš uvek fan njegovog sistema rada zbog te kratke klupe i potrošnje igrača, ali besmisleno je kad mi kao neki fanovi pričamo nešto na tu temu ako čovjek ima rezultate. I ono što je kod njega dosta dobro, što mu ljudi kao zamere, mislim to može i da mu se zamere i da se pohvali. On uvek dovodi neke svoje igrače, kao i neki naši treneri, znaš. Ne znam, dobro, Derrick Rose, ali recimo Taj Gibson, ali to opet i korektno, zato što on toliko njih izraubuje, jer oni možda i ne mogu igrati u nekom drugom timu. Taj Gibson, da, rekao sam. Tako da, to je dosta dobro. S jedne strane, navikne ih na svoj rad, celu ekipu, ali on ove sezone je potpuno eksplodirao Julius Randle, koji bi trebao da dobije verovatno ovu nagradu za igrača koji je najviše napredovao sa pravom, tako da te neke stvari koje on radi dosta ga porede sa Carmelom Anthonyjem, onako ima tu dosta nekih pogodaka u nekim bitnim momentima, igraju jaku odbranu što je za Thibodeaua karakteristika, tako da stvarno ima tu svega onako što bi njujorška publika volela da vidi, i što imaju i odbranu i imaju i nekoga igrača koji ima taj neki epitet super zvezde, imaju tu neku priču, dobro to funkcioniše, sad vrhunac će biti u nekim narednim sezonama kad uspeju ili da se dodatno izgrade, da kažemo, nekom unutrašnjom metodom ili da dovedu nekog vrhunskog još jednog igrača da ga na to jezgro koje je pobedničko, koje je sa dobrom atmosferom za razliku od prethodnih godina nadograde. I, kažem, to će biti za mene finale ove sezone da se pobiju sa Brooklynom, pa šta bude, eto. Ja imam jedno pitanje. Da li možeš ovako na brzinu iz glave da mi kažeš jednog igrača superstara, znači top 10-15 koji bi kao kidao? Koji bi mogao da dođe? Ne koji bi mogao, nego koji bi u današnje vreme želeo da dođe kod Toma Thibodeaua. Znači danas kada svi maksimalno koriste ovo odmaranje, kako se zove? Jasno, load management, da. Da, load management. Znači ja ne vidim, znači tih najvećih superstarova, ja ne vidim igrača koji bi znači mislim, možda bi on došao, da bi Tom Thibodeau pristo da Kawhi Leonard igra svaku drugu utakmicu. Da, pa verovatno da ne bi, pa možda bi to moglo da bude neko od ovih mlađih igrača koji se, da kažemo, Nikola Jokić. Tek probija, ali recimo sad... Pa dobro, Jokić. Pa da, on pazi, Jokić je realno Iron Man, bret. Da. Pa nisam to rekao tek. Znaš šta, razmišljao sam, mogao bi Bjelica da dođe. Zato što on, vrate, celog života ide tamo kod nekih trenera na neka prebijanja u Evropi. Kod ovoga Bre Ivanovića, kod Željka, sad vam u Majamiju. Pre toga Pešića, da. Pešić. Znači, nema greške. On je navikao na drill. Tražio si odgovor, dobio si odgovor. Ali da, klasičan superstar Bjelica, to je to. Ali možda kažemo neki od mlađih igrača koji se, da kažemo, tek probijaju, možda kao lupan sad Lavin, recimo, koji se još nije, da kažemo, toliko uspostavio kao superstar koji može da postavlja neke uslove. Sad možda nije ni Lavin najbolji primer, ali tako, recimo, neko koji još nije, recimo kao Randle, situacija kao sa Randle koji je, da kažemo, igrač visokog profila, ali opet je imao šta da kaže, šta da nadogradi. Eto. Ne bi mogo sad da se kapiraš šta hoćeš da kažeš i verovatno ne bi mogo i da se izabere iz tog 10. Teško. Pa jesu sigurno.
ali je bio ono lutrijski pik tamo, očekivanja neka, šta znam. Mislim, nije bio superstar svakako, nije bio ni all-star, ali tako da, možda neki, da kažemo, neki srednja neka klasa zvezde. A ne, mislim da je ovo drugo što si rekao realnije, znači da to neki mladi igrači, da se oni onda izgrade, to što ti kažeš, unutra, kao da napreduju kao ekipa i mislim da je to negde realnija priča, nego da dovedu tog nekog superstara koji kao pravi instant razliku, a da pritom igra u tom Thibodeauovom ritmu ludačkom. Da, ali opet i to je nešto, možda dosta smo sad imali vremena potrošili na tu priču o nekim sljedećim sezonama, s druge strane trebaju uživati u ovome sad, jer ovo je nešto što se nije desilo 10 godina, taka neka pobednička priča, tako da treba nekako pratiti i biti zadovoljan s ovim što se dešava, jer znajući kakvi su vlasnici tamo, sve to možda prsne, tako da treba i uživati, možda ni ne maštati je toliko dugoročno. Ok, hvala. Pa to je bilo to kada je NBA u pitanju, pričat ćemo kad krene taj play-in, kad se budemo skupili, pa kad se malo još iskristališe. Druga tema nam je Euroleague, počelo je četvrtfinale, Efes Real 2-0, CSKA Fener 2-0, Armani Bayern 2-0 i Barça Zenit 1-1. Da je mene neko pre četvrtfinala pitao, ja bih rekao da će duel Barcelone i Zenita biti najmanje neizvestan. Srećom niko me nije pitao. Tako da... Nije te pitao Kevin Pengos. Nije mi pitao. Glig, šta je tebe iznenadilo u ova prva dva susreta četvrtfinala? Misliš na Barcelonu i Zenit ili sve zajedno? Sve zajedno. Sve zajedno, šta mi iznenadilo? Da. Očekivao sam recimo odlučniji Bayern. Očekivao sam odlučniji Bayern, pogotovo u nekim momentima, pričali smo o tom i neformalno druge utakmice, kada su stizali neku razliku, Trinkieri je dobio isključenje zbog nekih odluka. Rekao si, nisi očekivao Barcelona Zenit, ja sam očekivao Armani Bayern kao neku seriju 5 utakmica, sad čisto sumnjam da će ih biti 5. Bar sam taj utisak neki stekao na osnovu druge utakmice u kojoj je Milano i pored toga što u drugom poluvremenu nije nešto specijalno odigrao, uspeo da slavi. Bio je Bayern u onoj seriji krajem, ajde da kažem, regularnog dela gde su vezali neke pobjede, pobedili neke favorite, ako se ne varam i Efes. Tako da mislio sam da jednostavno mogu oni doći do 1-1 u Minhenu i vidimo i u posljednjem kolu nemačkog prvenstva ubedljivo su poraženi od Albe, tako da jednostavno... Blago rečeno ubedljivo, znači bilo je 38 razlike. Deklasiranje, ajde da se tako izrazimo. Jednostavno tu sam očekivao, kad kažeš šta ti iznenadila mnogo toga, očekivao sam i Real Efes i pored svih problema, zaista Efes pokazao izuzetnu košarku, prve dve utakmice, obe sam gledao, tako da i pored, ajde da kažemo, pored toga što Tavares nije igrao u drugu, nema Gabriela Deka, koji je napustio Real Madrid, ali jednostavno očekivao sam i njih malo više. Pomenuo si na početku da se vratim Barcelona, Zenit, očekivao sam lakši posao Barcelone, ali eto, nekako mislim da ćemo jako teško vidjeti neku veću borbu u ovim serijama između Efesa i Reala, ali Armani i Bayern. Sad, šta nam donose neki naredni meči, vidjet ćemo, ali ono što je sigurno je da sam, na primjer, očekivao, recimo, taj Armani Bayern da bude 1-1. Fenerbahče, pored svih problema, mislim da je pružio solidan otpor CSKA. Mislim otpor. Naravno da si od Fenera kao ekipe očekuje da pokuša da prođe dalje, ali pored svih problema mislim da je to jako teško. CSKA je pogotovo u završnici druge utakmice igrao izuzetno. Ono je zaista, i Tudis je sada svestan da nema više Mike'a Jamesa i da utakmice mora da dobije odbranu. I to je jako brzo shvatio. No, da se vratim konkretno, znači zato više sam očekivao od Bayerna da se na neki način odlučnije suprotstave Armaniju, da to bude nekako da bude utakmica na 1-2 lopte, bar jedna od ove dve, bila je prva, istina, ali pogotovo nakon te prve, eto,
i u nekom našem neformalnom dopisivanju ti si mi baš rekao da druga može biti Bayernova, u toj drugoj su, da kažemo, zatajni. Aj, Hans, jel ti ostaješ pri tome da Efes osvaje? Da. I to je to. Da, Idemo dalje. Sljedeća tema. Ja bih se to nadovezao, ja sam iskreno, ali ja moram priznati da sam tu bio baš pristrasan što se tiče Bayerna, ne samo sad zbog to Trinkierija što je, mislim, radio ovdje u Partizanu zbog Lučića, zbog, ne znam, Jean-Marka Šiška. Zbog Pešića. Zbog kragujevačkog brata DJ Silija. Ali, realno, ja s druge strane dajem neki animozitet prema Armaniju i tu sam nekako navijački gledao. Nisam očekivao, naravno, da sam Bayern izbaci se 3-0, ali kako je počela ona prva utakmica, delovalo je da je Bayern dalje na talasu te serije kojom su završili njegovi deo sezone. A sad kako ste vi pominjali sve rezultate, prvo moguće da ih ta serija sad košta svega, možda su se tu previše istrošili da bi se domogli što bolje pozicije za play-off i da su sad na izmaku snage. Ostalo šta znam, ne mogu ja sad da kažem se očekivao će Zenit ovako da muči Barcelonu, ali mislim da mogu da uzmu jednu pobedu, ali ne u Španiji, nego eventualno kući, ali za sad oni su najprijatnije iznenađenje i stvarno ljudi, one, da kažemo, kao taktički vrhunski, znači oni su Mirotića uspeli da zatvore, mislim, sve, sjajno to izgleda, vidjet ćemo, mislim. Da, Pengos je igrao kao u transu, kako odigrao je savršenu utakmicu. Prvu utakmicu je Casey Ribes razbio, mislim, kad god je bilo bitno čovjek je dao trojku, Faktor Pasquala, Hans je sada pomenuo, taktički zaista fenomenalno pripremljen oba utakmice. Fenomenalno pripremljene, gde se vidi pogotovo taj Mirotić, ali sa druge strane napad igra svih 40 minuta, nema bukvalno stajanja, nema izgubljene lopte, svi idu na ofanzivni skok. Jednostavno, kada se vidi da je ekipa spremna za seriju, da je spremna za 4-5 utakmica, to se vidi na svakom koraku. Mi, kao posle prve utakmice, mi bismo mogli da kažemo, Pengos čak izgubi jednu loptu za 40 minuta, a bio pod pritiskom, nije pogrešili celu utakmicu, plus Casey Rivers koji je bio sjajan na drugu utakmicu, na primjer, nisu bili toliko efikasni u napadu, pogotovo nije bilo Rivers, ali znači oni su se opet prilagodili i opet su odigrali sjajno i imali su napad za pobedu. Da. Tako da mogli su komotno da vodi 2-0. A šta mislite koliko je na tu pripremu utakmice uticalo to što je Xavi Pascual bio u Barceloni, što je Pengos bio u Barceloni, što poznaju neke prilike, što igrače, kako funkcioniše samo igranje protiv Barcelone i sve to? Sigurno da je uticalo, tu nema dileme, ali mislim da sa druge strane opet dolaza Gasola, to stari treneri također vole da kažu, mislim Gasol nije ni igrao drugu utakmicu, ako se ne varam, uopšte nije ulazio, ali opet Barcelona je bila neka ekipa kod koje je sve to dobro funkcionisalo, sad je opet stigao i jedan vanserijski igrač za evropske prilike, ali opet kako će ići ta uklapanja i meni će to, na primjer, jako zanimljivo biti koliko će Gasola koristiti u nastavku ove serije, ali nadam se u budućnosti na Final Four. Da, pa Xavi Pascual je bio i trener Šarasu, moguće da i tu ima nekog faktora. Zato nisu pozdravili. Ali pozdravili su se oni. Jesu, a? Posle druge utakmice jesu. Pozdravili su se i on post toga otičao. Ali Pascual je nešto bio ljut, ne znam, verovatno je. Mislim da su oni tražili faul. Pa Hans, bili bismo ti i ja ljuti da smo mogli da dobijemo bar su 2-0, ali nismo. Hans pogotovo. Još da Billy Baron da loptu u ruke protivniku, stvarno. I ja bih se teško pozdravio, moram priznati. Primetio sam da Trinkieri opet ima neke, totalno je drugi čovjek kad izgubi utakmicu, ne znam da ste vi primetili one izjave posle utakmice, pa je neprijatan prema novinarima. To se vidjelo dok je bio u Beogradu. Možda utiče malo i na ekipu, Pa očigledno da kad krene pad... Očigledno mu je teško pao onaj prvi poraz. Mislim da je to jasno. Bio je mnogo nervozan drugu. Pa svima je očigledno u ekipi. Inače, Lučić je proglašen za najboljeg igrača Bayerna u protekloj deceniji.
Sa druge strane, Gudurić je odigrao sjajno prvu utakmicu, dao je 27 poena. Nije bio loš ni u drugoj. Slobo, ti si rekao i stalno pominješ kako je... Ja mi za drugu odigrao bolje. Drugo je odigrao 27. A drugo je dao 27, a 11 je... Da. Drugo je pokidao, a prvo je dao 11, da. Da. Okay. Ti si rekao nekoliko puta kako je Fener oslabljen i da bez obzira na sve probleme to je. Međutim, treba imati u vidu da CSKA, osim što igra bez Majka Jamesa, igra i bez Milutinova, i to već neko vreme. I da oni prilično ubedljivo vode 2-0. Sad, ako mene pitate da se igra u Turskoj pred punom halom, verovao bih da Fener može da dobije obe. Ovako sad teško. Miroslave, Vasa Micić igra sjajno. Da li misliš da je vreme da Vasa ode preko bare naredne sezone? Ode u New York. U New York, eto, na primjer. Neće, Ne on može kod od Drozda. Verovatno da jeste, mislim da je on išao pravi primjer kako se ide korak po korak, razna iskustva u karijeri, a i dalje je čovjek mlad, on ima 26 godina, titula Evrolige bi svakako bila jedna kruna, da imao onda svest da si sve što se može uraditi u Evropi uradio i onako pun samopouzdanja ideš na sljedeći nivo, kao recimo Bogdanovom slučaju, Bogdana Bogdanovića, tako da mislim da bi to, iako to naravno ništa ne garantuje, postoje mnogi igrači koji su tamo otišli, pa ništa im to nije moglo pomoći, jer su neke druge stvari tamo ključne u prilagođavanju na čitav sistem, ali svakako da oni su puni samopouzdanja, ništa ih, imali su na jedan period početkom sezone kad su možda delovali kao da ih je poremetio taj prekid, da su izgubili ono što se kaže taj voljni moment u odnosu na prošlu sezonu, ali sada su se vratili, sada izgledaju kao ta ekipa u odnosu na pre godinu dana, tako da bila bi to svakako jedna lepa priča što mi novinari i ljubitelji košarke volimo. Znači titula Evrolige pa u Ameriku. Studentski centar iz Podgorice nadigrao je Mladost iz Zemuna u polufinalu ABA 2 lige i u finalu Studentski centar se sastaje sa Sarajevskim Sparsima. Ko pobedi ide direktno u ABA ligu, ko izgubi ide u baraž gde se sastaje sa Splitom, to se sada zna nakon što je Split ubedljivo poražen od Partizana. Kako vi komentarišete ovu ABA 2 ligu? Ko je to? Ko je najstručniji? Baš me sad ovako gledam vas. Miroslav. Ajde Miroslav. Bolje Hans, nek ispriča malo, on je sigurno bolje ispratio. Neki background, ajde, može Hans. Background, pa nema background. Pa ja, mislim, pogledao sam polufinalne mečeve, u fazonu koliko potrudio sam se da ispratim. Što se tiče Studentskog centra, prvi meč je bio onako nekako čudan, mada ste nekom trenutku čak i poveli, ja mislim 10 razlike, ali su se ekspresno vratili i tu je, a samo se vratim, oni su, mislim, u prvom balonu na Zlatiboru igrali, ali tako bi rastavili. Tada je Mladost imala problema sa koronom, igrali su bukvalno s jednom petorkom i izgubili su na jednu loptu. Tako i sad opet... Da, tako nešto, 65 nešto. I da, na kraju je ono ubijeno, ali igralo se do posljednje minute je bilo klanje i onda na penal završnici, ali u suštini što hoću da kažem, nekako delovalo je da su oni tu po kvalitetu, međutim možda sam ja primetio da i, bar tako me je da je planova Studentskog centra bi igra pod košem, da je Mladost očigledno dosta slabija, pa su tako prvi meč dobro odigrali Tejić i Filibarović, a sad su odigrali Tejić i Vasilije Bačević i u suštini tu se napravila najveća razlika i mislim da Mladost tome nije mogla da parira. Njima treba da znači Drexel i Mitchell da odigraju uvek neke partije od 20 kustor poena, što mislim, sa nekad, da kažemo, dobra ekipa može koliko toliko diskontroliše. I mislim da
nema šta, zasluženo je prošli studentski centar, ovu drugu utakmicu su probali na početku drugog poluvremena, nije bilo nikakve drame, tako da delovalo da su imali tako neki, da kažemo, plan i da su pod košem rešili meč. A što se tiče Sparsa, oni su po meni, recimo kao neka njihova petorka je po meni baš dosta kvalitetna. Prvo Relik, čovjek je zalutao u ovu ligu, ja ne znam kako on igra u ovu ligu. A drugo, Kamenjaš je, brate, Shaquille O'Neal za te ljude, mislim, čovjek je prek, čovjek se kreće nevjerovatno. Znači, svaki pick and roll sa njim, on se otvara sam, koliko je brž, znači on je toliko jak da može da ugura koga hoće, da igra u duelu, a opet je dovoljno brz da svi centri ispadaju kad igraju pik sa njim, znači. Sad, Sparsi nemaju nikakvu klupu i to je mi možda najveći problem. I meni je krivo što Zlatibor to nije iskoristio, a imali ste šansu da iskoriste. I Zlatibor je takva ekipa, nemaju takav ekstra kvalitet, ali imaju dobar tim, dosta igrača se rotira i imali su svoju šansu. Posle već u polufinalu Podgorica to nije bilo ni blizu, da kažem. Tako da, to meni su Sparsi jako zanimljivi i, da kažemo, ta petorka je izuzetno kvalitetna, a studentski centar pa vjerovatno najbolji ekip u ligu. Pogotovo Alen koji je čovjek koji je počeo ABA 1 ligu pa došao da igra ABA 2, mislim, ne znam, oni imaju tako neka ta nevjerovatna pojačanja, vidi se da su, da kažemo, bogatiji od drugih. Ma da, i projektovani sa ciljem, to je to. Mislim, taj Filip Barović je recimo, kad je budućnost dobila Zvezda, tako, pre nekog godinu... Igrao centra sa Gordićem, da, igrao sa Gordićem. Ali on im je držao odbranu. Znači, on im je bio kao stub odbrane, dobro, čovjek se vraća iz povrede, naravno nije to vratno isti igrač, ali opet je dokaz koliko su oni jaki kad tako igrača mogu da stave da igra protiv Dušana Tanaskovića, mislim, znaš. Mislim, po meni su to realni rezultati, eto, to je neko moje, A može li neko od te dve ekipe, ako izgubi da dobije Split, da li je to? Ja, može. Ja mislim da može. Ja mislim da mogu da se pobiju, onako, da bude u egalu, ne kao što je recimo ranijih sezona je bilo, ne znam ko, Zadar lagano dobije MZT, ano ne bude ni blizu. Tako da mislim da ove sezone je možda to bliže, jer oni dolaze ljudi iz neke pobedničkog nekog nadahnuća, a Split tu tabor ide gore dole, hoće spasti se neće tamo vamo, tako da može to da bude faktor. A sad svakako je Split favorit u tom duelu, ali mislim da imaju šansi, nije baš da su bez šansi. I mislim da će to biti Spars. Jesi igra na 2 pobjede baraž ili koje se... Ja mislim da će se isto igrati koš razlika, kući na strani. Koš razlika? Nisam siguran, ali mislim da je tako. Ja bih samo dodao što se tiče play-offa, Podgorica je možda najveće iznenađenje što je izbacila Borac. Podgorica je klub koji ima seniorski tim od pre 2 godine, znači oni su debitanti prošle godine bili u Crnogorskoj ligi, kad je prvenstvo prekinuto, njima se otvorila mogućnost da igraju u ABA 2. Trener Zoran Kaščelan, veoma mlad, trener dosta perspektivan, najmlađi u ovoj ligi, verovatno uz Dejana Jakaru, i neke igrače koji su bili sa njim u Lovćenu je doveo u ekipu Podgorice. Novak Mustić, odlično pojačanje, tako da oni su bili osveženje tog ranga, iznenadili su Borac. Gagi Nikolić je rekao tu izjavu kojom je citirao Mutu Nikolića da je šut kao žena, da ih je ostavio kad im je bilo najpotrebnije. Tako da Borac je, isto pričali smo o tome, Borac je ekipa koja je dosta lošije išla u državnom prvenstvu u Bosni i Hercegovine, tako da evo stiglo im je to nekako, možda su previše očekivali ili možda predaleko gledali u to, u ovaj ABA 2 kao neku šansu. Ostalo su uglavnom očekivani rezultati i mislim da će studentski centar kada bude finale sledeće nedelje, odnosno 4. i 5. kada to pada. 4. i 6. Pa ja sledeće nedelje tamo, da će oni to potvrditi i da ćemo, da, tako je, da ćemo imati još jednu filijalu u prvom rangu, da je
kad već može FNP, što ne može i studentski, šta da sad. Kad mladost nije uspela. Ok, šalim se. Mladost je polufilijala. Nemojte čuje Jakovljević, brat. To. Zato i kažem, šalim se, da se ovi što slušaju ne uvrede. Ok, o ABA 1 nećemo danas. Ali dobro, možemo reći i o borbi za opstanak, tu su se te neke stvari iskristalisale. Ja bih morao da kažem za borac iz Čačka, oni su evo završili sezonu porazom, oni da su igrali ovaj baraž sa srpskim ekipama, što se na kraju izbeglo ta komplikacija, oni bi svakako bili favoriti protiv bilo koje srpske ekipe, i mladosti koja je bila tome najbliža, ali već protiv Sparsa i, da kažemo, studentskog koga god, bi, ja mislim, imali dosta problema. Borac je, cele sezone slušamo te priče o tome kako je, što svakako jeste, Borac je kao, da kažemo, destinacija i košarkaška jedna priča, osveženje za ligu i potrebna je bila ligi, ali nekako oni tu celu priču o toj tradiciji nisu ispratili igrama na terenu. Ja mislim da su oni i suviše utakmica pogubili, bilo je to i nekih na jednu loptu, dosta su, njihova igra je bila zanimljiva i bilo je tu nekih lepih stvari, ali nekako malo mislim da je tu, da su podbacili rezultatski, možda koji stranac i suviše, ali oni su se krpili, s obzirom da neki Majstorović je otišao, Bitović je došao pa otišao, pa da ne znam ni koliko bi to bila previše srećna kombinacija, sjećajući se njih iz Partizana. Znajući Marka Marinovića, ja mislim da njega baš boli ova situacija i da je žestoko motivisan da to sledeće godine popravi, jer on ne želi da živi od te tradicije, od te priče, kako je Čačak bio košarkaški grad, on želi da stvori ono sadašnju priču Čačka kao potvrdu toga samim rezultatima i samim kvalitetom, tako da ove godine su sve to provukli, a sledeće godine to vidjet ćemo kako će biti. Sa publikom, Bože zdravlja, će to još i bolje i lepše izgledati. Jer ti u ligi u kojoj Primorska se u ligi u kojoj se Primorska ne takmiči, koja izađe, znaš, ti se boriš da ne budeš kao pretposlednji, a de facto, mislim, malo je čudno, nekako je ponižavajući rezultat, ali mislim tako je šta da se radi. Da, šteta što nije bilo publike ovim balonima, ali onda ne bi bilo ni balona, verovatno. Ali i o tome smo pričali. Da, možda. Samo treba istaći, naravno, ako se govori o opstanku ABA 1 ligi, da je Krka pokazala da je besmrtna. To sam sad teo da kažem, kako ti ljudi nikad ne ispadnu. Jednostavno, kada je Borac slavio u Novom mestu neki 15-ak razlike, kroz društvene mreže, neke komentare, razgovore, svi su videli da Krka sigurno će igrati u baražu sa nekim, ali još jednom se pokazalo da je Rok Stipčević nezadrživ. Ali sjećate li se vi našeg prvog podcasta kad smo ishvalili braću iz Krke i rekli da sigurno neće ispasti. Koliko smo ukunuli svaku ekipu koju smo pomenuli u ovom podcastu, ja sam šokiran da nisu ispali. Da dobijemo počasno mesto u dvorani. U dvorani Leona Štuklja. Ja ste da kažeš da taj baraž, pričali smo mi interno o toj komplikaciji koja bi nastala ukoliko bi da je mladost ušla u finale ili osvojila ABA 2 ligu, to bi bilo onako, da kažemo, nepravda u smislu zašto organizacija tako loša da bi dva srpska kluba morala da igraju kao bez obzira na rezultat, jer bi Borac obezbedio opstanak na terenu, a mladost bi osvojila titulu i kao jedni drugi bi morali da igraju, što bi bilo van svake pameti. To je bio presedan u istoriji košarke, u istoriji sporta. A da kažem, lično, meni je krivo što Split ide u baraž, jer opet, ja bih volao da uđe ta neka ekipa iz ABA 2 lige. Što kaže Miroslav, oni dolaze nekim pobedama, borili su se, pokazali su određeni kvalitet. Ja bih, zaslužili su da uđu u ABA 1 ligu, ali opet meni je Split nekako zanimljiva ekipa i gotivna i taj neki koncept gde se kao vrati Roko, Leli Ukić, Luka Babić, da oni pokušavaju da nekako dobra je sportska priča, recimo
I ja bih volao da je Krpa Romantika, ispala, a ne oni. romantika. A to, Bivši evropski šampion, kako da ne bude simpatičan. I zbog brata Tonija, najboljeg analitičara košarkaškog na Balkanu. Pozdrav za Toni. 100%. Ne, mislim da bez obzira koja ekipa izgubi ovo finale, da kada sam pitao i Miroslav je rekao o tom sistemu takmičenja, mislim da veće šanse ima u ovom sistemu nego recimo da se igra na 2 pobjede. To je bar neko moje mišljenje. Ima smisla, ima smisla. Da bi teško, recimo, Sparsi dobili Split 2 puta. Po meni, jako teško. Ali ovako, kada se igra na koš razliku, možda ima neke šanse, ali opet, neko moje mišljenje je da Split tu neće rizikovati. Sad kad si pomenuo Roko Lenija Ukića i romantiku, možda nema nikakve veze, ali vidio sam na Twitteru da se juče od košarke oprostio Ender Arslan, gde je on plakao na oproštaju. On je čovjek napravio super karijeru jednu. Ja ga se sećam iz onog virtualnog selektora na BD2, pošto je bio najjeftiniji. Uvek sam ga uzimao u svih 10 ekipa koliko je bilo dozvoljeno. Tako da Zato što si morao da ubaciš Navara tad. Navara, Gasola i sve ostale. Sve igrače Barcelone, bivše, sadašnje i buduće. Tako je. A oni su bili oni su mnogo skupi u svakom fantaziju, tako da... Jer su kvalitetni. Miroslave, da čujemo. Imamo li kviz sa spremljenim odgovorom? Imamo, naravno. Čekaj, došli do 4. pitanja, falimo još jedno. Ne, u redu. On smišlja, tokom podcasta ih smišlja. Šta dobija pobednik? Zato sam ja tako dekoncentrisan pričao. Pa pobednik, možda bi mogli da ubacimo ovde sponzore neke, da sami sebi delimo. Tačka. Ne, pa isto kao što sam obećao Rizniću i Aljoši Mitroviću, znači kilo sira i kilo kajmaka, eto, to je to. Može. Ako je mlad kajmak. Pa, dogovorit ćemo se. Ti biraš u kakvu ćeš robu. Dakle, Košarka 24 kviz. Prvi put od svog uspostavljanja ima pitanja i odgovore. Tako da se neću blamirati. Ali mi hoćemo. Blamirat će se samo učesnici. Ali dobro, ja sam se najviše izblamirao od svih ljudi koji su u ovom kvizu bili. Znači naš četvorice i Riznića i Mitrovića. To će se možda promeniti večeras. Time što sam pomešao Benetton i Virtus. Idemo ka tome da se niko ne blamira. Ok, da. Pazi, ja imam iskustva sa blamiranjem u kvizovima i onda mi se to ponavlja, tako da nije to ništa strašno. Dobro, još iskustvo i s uzimanjem para u kvizovima, tako da. Da. I Bogdan ima iskustvo u kvizovima, samo Sloba i ja nema nikakvog iskustva. Zato ćemo ja i Hans da osvojimo sir i kajmak. Pa i prošli put ste, jel tako? Da. Idemo, Miroslav. Ja sam nestrpljiv. I još jednom samo hoću da se zahvalim Bogdanu Rizniću i Aleksandru Aljoši Mitroviću što su bili gosti našeg podcasta. Ako neko nije to pogledao, stavit ćemo link ovde negde u okviru ovog virtualnog okruženja. Dakle, i oni su isto odgovarali na 5 pitanja, dobro što su se snašli, bolje nego ja koji sam ta pitanja postavljao, tako da bilo je zanimljivo. Pogledajte i ostalo njihovu priču koja se nadam da će vam biti također zanimljiva. Sada stavim koje će, nije mi rangirana nešto po težini pitanja, tako da vidjet ćemo sad koje. Evo recimo prvo pitanje. Za koji koledž je nastupao LaMarcus Aldridge? LMA završio karijeru nedavno, nažalost, zbog problema sa radom srca. Samo jedan pokušaj, tako?
Pa jedan pokušaj imate, da. Bio je na ovom koledžu, ja mislim, 2 sezone, kada je se prijavio na draft i izabran je u prvih 10 pikova, ne znam, mogu se setim tačno, evo opet se blamira, nema veze. Bogdan googla, brate. Nema googlanja, nema to. Nema džidanja. Ne, nikako. Nema džidanja. Ono što je zanimljivo, da je njegov saigrač iz Brooklyna, iz ovog sadašnjeg Brooklyna, jedan od njegovih saigrača također bio na tom koledžu. Ali nisu bili zajedno. Ja ideje nemam, evo, tako. Ne, nije. Aj, Bogdan, lupi ti prvi, ja ću drugi. Neko. Hans, ovdje može pogoditi. A zato bi bilo zanimljivije da mi ukucate odgovore, pa onda pravimo neku dramatiku. Nećemo, ovako je bolje. Texas, brate. Idemo, Hans. Texas koji? Nije A&M. Nije A&M, tako je. Texas Longhorns. Longhorns, pa do, to je samo Texas. Kajmak ide To je samo Texas. Bogdan je ozbiljiv se. Dakle, Texas Longhorns, narančasti dresovi, Kevin Durant, nožine, one rogovi. Da nisi Kevin pomogao, Durant ne bi. došao sezonu posle njega. Dobro, Texas Longhorns, Lamarcus Aldridge. Idemo dalje. Aplauz za Hans. Ove sezone, kao što smo rekli, finalisti ABA 2 lige su Studentski centar i Sparsi. Koja ekipa je osvojila prvu titulu u sezoni 2018-18 i ko je bio MVP tada finalnog turnira? Misliš na ABA 2 ligu? ABA 2 ligu, da. Znači, bio je finalni turnir. Inauguralna sezona, bio je finalni turnir. Da nije borac. 2017-18, znači na proljeće. Da nije borac. Dakle, ta ekipa se plasirala u ABA 1 ligu. Mogu li ja da pokušam? Možeš. Krka Luka Lapornik. 50% tačnog odgovora. Opa, znači Luka Rupnik. Ode Miroslav, brate. Tu sam, vratio sam se. Jel se čujemo? Čujemo se. Hans, hoćeš ti da probaš sa MVP-em? A jaka Klobučar. Nije. A nije ni džabe. Znači, ja dobijam pola boda. Dobijaš pola boda. Dalibor Đapa je igrao u toj ekipi, koliko se sjećam. Znači, Krka dobili su Final Four u Čačku. MVP je bio Marko Jošilo. Ajoj, kako ja to nisam znao. U svom rodnom gradu, dakle, sjećamo se svi tog velikog razočaranja koje je tada u Borcu bilo, oni su izgubili polufinale od Krke. Jo, jest. Pošto su ligaški jedan od mojih omiljenih igrača Metalca posljednjih nekoliko godina, strašno, zaista. Eto, Marko Jošilo. Ali dobro, bar sam uzeo pola boda. Igra dobru sezonu i Gokeji, tako da... Fantastičan procenat šuta za 3 poena ove sezone. Zaista. Znači ovdje pola boda Gligora, dobro. Pola kile kajmaka za gospodin. Ne, sad ću ja tebe da prestignem, pa ti uzimam i siri kajmak. To. Idemo treće pitanje. Bitno je da Bogdan bude posljednji. Daj nešto teže. Kao i uvek, brate. U svemu. U svim fantasy ligama. A dobro, ja sam sad ove godine posljednji, ali dobro, ne znam. Ti se ne računaš, brate. Treće pitanje. Koja od navedenih NBA ekipa ima najviše igrača sa MVP priznanjem? Znači imaju 4 ekipe. New York Knicksi, Denver, Philadelphia ili Phoenix. Znači, čiji su igrači najviše kao u istoriji? U istoriji, od 46. do 2020. A jel kao
Mislim, je li kao broj trofeja ili ako je neki lik osvojio 3 puta, računa se kao da je jedno priznanje? Računa se kao 3 puta, znači računa se ako je Hans osvojio 3 trofeja za Šumice. Znači šta si rekao? Šumice imaju Phoenix, 3 Philadelphia, Denver i New York. Je li tako? Tako je. A znači bitno je da je taj igrač bio, sad nije mi baš najjasnije pitanje. Pa da je igrao za taj tim kad je osvojio MVP. Da je igrao za taj tim, tako je, u tom dresu, Ali znači ne računa se ako si, Ajde, ja ću prvi da pokušam Philadelphia. Hoćete vi da pokušate? Hoću, Knicks. Daj da probam. Ajde, Hans, i ti. Pa i meni ta Philadelphia, zvuči, se računaju Philadelphia Warriors, džabu, levo, desno. Warriorsi se ne računaju zato što se računaju u Golden State. Aha. Brate, ne znam. Bogdan nije odgovorio tačno, to ćemo otpisati. Ajde su odgovorili nije oni. Tačan odgovor. Hans, šta si ti rekao, Philadelphia ili šta? Čekaj, Chamberlain. Da, ali Slobo je prvi rekao Philadelphia, da, i Chambera sam da računa kao Golden State, ne računa se kao Philadelphia. A nek bude Phoenix, brate. Philadelphia je tačan odgovor. A znam, a Slobo je prvi rekao. Dobro, ovo je bilo pošteno, dobit ćeš 0,3 boda za poštenje. Ma daj, hoću ja za poštenje. Dakle, igrači Philadelphia su 6 puta osvojili titulu najkorisnijeg igrača lige. Wilt je to uradio 3 puta. Moses Malone, Dr. J tokom 80-ih i Allen Iverson. Phoenix Sunsi su imali 3 MVP priznanja, to su Steve Nash 2 puta i Barkley. New York Knicks i samo jednom Willis Reed, tamo 70-ih, i Denver Nuggetsi će to imati prvi put 2021. Opa! Sad idemo na pitanje broj 4. Reci prvo rezultat, pa onda pitanje. Rezultat je, ti imaš 1,5, 2,5. Ne, 1,5, Hans ima 1 i... Hans ima 1.3. Hoću da kažeš i to, Bogdan ima 0. Bogdan ima 0, to je bilo. Ali posljednje vredi 2. Može, ajde. Šarena. Može, šarenica. Ovo niko neće da sluša, ajmo dalje. Pitanje broj 4. Kod starih Latina je postojala krilatica panem et circenses, što je u prevodu hleba i igara. To sam znao, to me pitaj. To se može reći da važi i u današnjem društvu. A naziv kog balkanskog kluba vodi poreklo od latinske sintagme koja se prevodi dobra hrana. Dobra hrana? Dobra hrana. Klub sa Balkana. Znači, ovaj prvi deo pitanja vam je totalno nebitan. Da, nema veze. To je bio čisto uvod da vam malo poremeti fokus. Znači, hleba i igara panem et circenses. A dobra hrana na latinskom, tako se... Bona fides. A to postoji neki? Ne postoji, ali na tragu si. Na tragu si. Reći ću još da je taj klub u istoriji dosta menjao nekoliko imena, ali i dalje ima taj naziv koji je bio sponzorski naziv. Mega iskrena je. Bio si blizu. Hoću pola boda. Dobro, nije mega iskrena. Znači, taj naziv nose i dalje i to je bio sponzor. Menjali ga kroz istoriju? Da, dok se nisu nazvali tako dobra hrana i tako se zovu i danas. Brate. Karpoš Sokolić.
Dosta je bitni klub od Karkoš Sokola. Hans, ostao si samo ti, gotovo. A de, druže, nemam pojma, brate. Meni je bitno da ti ne pogodiš da sačuva prednost. Nemam. Znači- Znaš kad nemam ideje. Vodi poreklo, znači to je jedna reč koja je zapravo sažeta od te dve reči. Znači, Ne, nalazi a su dobra i hrana. Bogdan promaši, ja promašio, Hans promaši, to je to. Ma ne znam, brate, znaš, bunio si me, ono, ne znam šta da lupim. Šta bilo, eto, imaš slobodu. Znači, klub je jugoslovenski, eto, malo da skratimo opseg. A, dobro, nisam ni razmišljao o nekim Rumunima. To sam malo proširio, mislio sam da možda će nam biti lako. A ne znam, predesta, ne znam što ne lupim. Baš ne znam. Dakle, na latinskom je dobra hrana cibus bonus, a taj klub je cibona. Cibo. Nisam Dakle, možda to, Hrana se na italijanskom kaže cibo, Cibona je bila jedna firma u koncern zapravo, čiji je deo bio i Crash. Ta firma se kasnije, taj koncert se raspao, ali je klub ostao, odnosno naziv, zato što su se navijači tome bili privreženi, tako da eto, Cibona, Cibus, Bonus. Nekad su se zvali Lokomotiva, Sloboda, tako ti neki istočnjački nazivi. Ali kad Jugoslovenski? Bilo je priča da će postati deo Dinama iz Zagreba. A Dinamo sad ima svoj klub. Nećemo sad o tome. Sad, još jedno. Ostalo je još jedno, ali ovo je pitanje sa fotografijom. Opa. Dođe ti znaš da sam ja slep. Evo ti. Ovo nije u redu, ja imam defekt. Je vam chat pri ruci? Kakav chat? Jeste. Sve za Siri kajmak. Stani, ja ne znam gde se chatuje ovdje. Dole, bukvalno. A ne, drugačije. Ne, ali ovo poslao sam na Messengeru. Na Messengeru sam poslao. Na Messengeru, da. Idu kurac, brate. Okej. Da, dobro. Vidjeli smo sliku. Nando De Colo je na slici. A ovo pitanje je ko je pored De Colo. Ko je čovek sa De Colom? Antoine Rigaudot. Jeste. Maderiga, bre. Jeste, bravo. Pa idemo. Bravo. Bravo, Gligora. Antoine Rigaudot i Nando De Colo. Šta reći? A ne zaplak. Dakle, Bogdan ima 0. Bogdan ima 0, to je Ja imam 0 posle 2 kviza. Mislim. Daj više ovo s ponuđenim odgovorima. Pa eto, uračunat ću to za sljedeći kviz. Šalim se, ne treba. Samo da kažem da je za De Coloa i Rigaudota zajedničko to da su obojica ponikli u Choletu, da su bili prvaci Evrope sa timovima iz drugih zemalja, De Colo sa CSKA, a Rigaudot sa Kinderom iz Bolonje, koji nikakve veze nema sa Benettonom iz Treviza, što sam se ja istripao u prošlom kvizu, tako da eto, to je to. Ja se Rigaudota sjećam iz dresa Kindera, tu je bio, ajde da kažemo. Kako si ga prepoznao, Gligora? Pa ne znam, nekako. Ja mislim ovo Zeka Milisavljević. Bukvalno. Ne znam kako sam ga prepoznao, ali imao je specifičan onaj šut, malo je krivio glavu, levo desno. To se na ovoj slici apsolutno ne vidi, ali dobro. Da. Pa dobro, malo je nakrivio glavu kao da šut. Okačit ćeš sliku Miroslave pa će vidjeti ljudi. Da, naravno, ide ova slika, će ići da vide naši slušalci, gledalci. Odriče se sira i kajmaka. Slušaj, onaj ko pobedi u kvizu bira pesmu za kraj. To je kasno.
Ovo ti je jedina prilika kad ćeš vidjeti pesmu. Jer mislim, u suprotnom je ne bi dobio. Pa ništa, da se setimo Kragujevca i finalnog turnira Smak Satelit, to je to. Aha, pa dobro, fino. Ja rekao Fino. Peppers. Ja sam imao neke druge ideje. Ja sam se setio ekipe u žutim dresovima. Meni je Drago da nije to. Meni je neki Tony Montano pao na pamet. I dres bivših šampiona Savezne Republike Jugoslavije u fudbalu. Dobro je, dobar izbor. Pa dobro, ko odjavljuje? Pa ti. Hvala vam na pažnji i ne znamo kada ćemo se čuti i vidjeti, ali nadamo se će to biti uskoro. Pratite naš kanal, pratite naše društvene mreže, naš sajt, pritisnite onu dugmad koju treba pritisnuti da biste bili u toku sa svime što radimo i eto, to je to. Sa svime što ne izbacujemo. Da. Uzdravlje, doviđenja. Pomaže Bog. Pozdrav.